Ovde sam zbog toga da kažem da se ne bojim, iako smo gledali strašne slike nasilja koje je potekla od institucija. Sve što je radio moj muž, neću da ga pravdam, slike govore, snimci govore, neka odgovara. Ali, nasilje se nije završilo onog momenta kada su ga sileđe utisale iza kordona policije koje je tu trebalo ga zbrani. Ne bojimo se i nećemo se zaustaviti dok ovo nasilje ne prestane. Nakon svega viđenog, pre dva dana, čuli smo da su amnestirani policajci koji su pretukli dečka pre dve godine, takođe u Novom Sadu. Šta mi možemo da očekujemo? Ako postoje snimci, ako su pokrenute krivične prijave, ako je tužilaštvo odbacilo, uprko svim dokazima krivične prijave, šta mi da očekujemo? Ali ne stajemo. Danas je naša porodica izložena nasilju. Sutra će biti vaša, bilo koga od vas. Jer je juče to bila porodica dečaka koji je zalutao slučajno pre dve godine na protestu u Novom Sadu. Idemo do kraja! Idemo! Želim da kažem još samo nešto, a to je da smo imali sreće da je nama Milorad kući došao živ. I nadam se da ništa niko neće biti u prilici da osjeti takvu zebnju. Hvala vam.